poštovani prijatelji, dobar dan iz Pariza. Naša dijaspora je prethodnih sedmica u Matici dosta često doživljavana kao grupa ljudi koja dolazi u Srbiju i prenosi virus. Sa druge strane, ogroman broj, neuporedivo veći broj ljudi je ostao ovde u evropskim državama u kojima živi i radi. Mnogi od njih nalazi se u izuzetno teškoj situaciji, onda kada na dnevnom nivou države u kojima živimo gube stotine pa i hiljade ljudi. Sa druge strane, mnogi od Srba Francuske trude se da pomognu svojoj matici, a ovo vreme koronavirusa je neke od njih uspostavilo kao prave šampione u solidarnosti i humanosti. Zbog toga ovu emisiju sa najvećom ljubavlju i poštovanjem posvećujemo njima. Današnje izdanje Povratne karte sastoji se iz dva dela. U prvom ćete saznati šta su Srbi Pariza praktično uradili, a u drugom kako se zaštititi od pandemije i šta možemo očekivati nakon njenog završetka. Dobrodošli, svemu uprkos. Dostupnim podacima, u Francuskoj legalno živi nešto manje od 200.000 državljana Srbije. Romeo Milošević je bivši predsednik i sadašnji potpredsednik Saveza Srba Francuske, krovne organizacije naših ljudi u ovoj državi. Inače, vrlo kreativna dijaspora podelila je sudbinu ostalih Francuza i našla se ovih dana u potpunoj izolaciji. Da li je i u takvim okolnostima moguće delovati? Romeo, recite mi kako Savez Srba Francuske funkcioniše u vreme kada svi sedimo kod kuća i da li ste nešto već preduzeli? Pa u samom početku te pandemije Savez Srba Francuske je prvu akciju koju je pokrenuo, to jeste da ustupi u kontaktu sa našom ambasadom, odnosno ambasada je ustupila u kontakt sa nama, da bismo uvek širili najbitniju informaciju, znači informacije vezane u početku za mogućnosti za naših ljudi koji su bili željni da se vrate u Srbiji, kako i na koji način da se vrate. Mi smo se dosta pitali u jednom trenutku šta da uradimo, jer situacija je bila takva da smo mi svi u izolaciji, u karantini i da ne možemo da izađemo, ali došli smo do jedne sjajne ideje, to jeste sa našim partnerima, znači ljudima koji poznajemo i koji isto sarađuju sa Savezom, koji su trenutno u Srbiji i koji su već krenuli da rade jedan sjajan projekat, to jeste izrada vizira. Viziri koji se prave sa štampačima 3D. Mi smo obezbedili sredstva, poslali im ta sredstva da bi oni kupili nove štampače i da bi sa tim štampačima krenuli još jače, znači u proizvodnji tih vizira koji oni doniraju, znači to je i donacija, našim zdravstvenim ustanovima. Da li nešto radite sa građanima Francuske? Pretpostavljam da su najugroženiji naši ljudi koji rade na crno. Pa tu je malo teže da vam kažem iskreno. Ja mogu samo da pohvalim našu crkvu, to jeste našu crkvu Svetog Save na Simplonu i ujedno našu crkvu Svete Petke u Bondiju. Jer naša crkva ima veoma dobar i odličan kontakt sa tim ljudima i znam da oni mnogo pomažu tim ljudima, jer najveći problem jeste ti ljudi koji su trenutno na crnu, bez papiri, koji su većinom izolovani od svih socijalnih pomoći i koji su sada bez posla, zato što sve je stalo, ta građevina gde oni najviše rade, tu nema više posla i oni faktički nemaju ni više novca kako da prežive. Tako da naša crkva dosta im pomaže, najpre da ih snabdeva sa hranom,
a i pored toga imamo i naši ljudi koji su prilično dobri volonteri, koji su prilično humani. Uzet ću primjera samog predsjednika našeg saveza koji trenutno je u Crnoj Gori, ali koji je ostavio svoj stan ovde, koji je bio prazan, i on je dao taj njegov stan na usluzi našim ljudima kojim je bilo potrebno, znači ti ljudi koji su na crno, da bi ipak imali gde i da prespavaju. Nadam se da niste stali na ovom zatečenom stanju. Imali nekih akcija u najavi ili koje su već u toku? Sa našim ostalim partnerima, znači ostalim savezima Srba širom Evrope, na inicijativi Saveza Srba Sloveniji, gdje se pridružio i Savez Srba Italije i Savez Srba Francuske, mi smo pokrenuli jedan projekat. Taj projekat se zove Podrži heroje. Ti heroji za nas su najpre ljudi koji rade u zdravstvenim ustanovima, koji su prvi, znači na prvoj liniji, koji su možda najugroženiji. I ideja je bila da od ta sredstva koje će da prikupimo, to je sad krenulo pre možda 2-3 dana, kupimo dalje u daljem sredstva, kao što su maske, kao što su viziri, bluze, sredstva za dezinfekciju, i da sva ta sredstva i sav taj materijal kupimo direktno u Srbiji i da prostavimo širom Srbije, Republike Srpske i na severu Kosova i Metohije. Besmrtna misao patrijarha Pavla da ima mnogo ljudi, ali da je teško biti čovek, ovih dana osvetljava najhumanije među nama. Goran Milojević naše putnike vozi do parijskih aerodroma. Uprkos tome što je kršen, često ga zovu Goranče, zbog dobre naravi. Dani iza nas pokazali su da dobra narav podrazumeva mnogo veće odricanja nego što bi to na prvi pogled moglo da izgleda. Gorane, ovih dana se među našim ljudima u Parizu mnogo priča o vama. Ljudi kažu da ste im se itekako našli tokom velike drame koju su preživljavali na parijskom aerodromu Charles de Gaulle. Možete li da nam opišete kako je sve to prošlo? Pa znate kako, to je počelo sa nekim mojim ličnim putnicima, nekim putnicima koje sam trebao da preuzmem iz hotela, da ih odvezem do aerodroma Charles de Gaulle, da uzmu Air Srbiju, koja je nažalost otkazala let pre zatvaranja aerodroma Nikole Tesle u Beogradu. Sutradan tu sam zatekao veliki broj ljudi koji je ostalo da noći jednostavno na aerodromu, i bilo mi je izuzetno žao što ste našli u takvoj situaciji. Znači, ja sam od tada sam rešio da pomognem koliko sam ja mogao, naravno. Donosio sam hranu. Ko vam je sve još pomogao? Sonja isto. To je zamjenik direktora, koja je 4 dana, i ona isto žena, benevolno dolazila i radila i organizovala liste i spiskove ljudi isto. I dve žene su izuzetno i jako humane, koje su dolazile svaki dan transportom, metrom ili aeroerom, su dolazile i donosile u cegerima hranu. Još je bilo par njih, ali nažalost ne znam svačija imena. I baš mi je izuzetno to tada bilo drago i bio sam ponosan na našu dijasporu, kako ste brzo organizala. Organizovala i vešto i srčano, da su dosta njih dolazili i pomagali koliko god ima uslove svoje, naravno. Sada znamo da je među putnicima bilo i onih koji su bili zaraženi koronavirusom. Vi ste u tom trenutku to mogli samo da pretpostavite. Recite mi, da li vas je bilo strah za vas, za vašu porodicu? Naravno, svako večer kad sam dolazio svoje kući, nisam, i čak i danas dalje ne prilazim ni svojoj supruzi, ni ćerci, ni sinu.
događalo mi se da sam prevozio medicinske sestre ili doktore koji rade po tim bolnicama i kliničkim centrovima, tako da je sad mi veoma teško i ne mogu da se kreće ni ništa. I, mada dobro, borimo se opet, ali i što mi je najviše žao svega toga što je još mnogo ljudi ostalo ovdje koji se nalaze na ostrvima pojedinim i ne znaju kako da dođu ni do Pariza čak. Totalno su ostali bez financija. Da li ste danas u kontaktu sa njima? Jesam, naravno. Ima još ljudi iz Liona, iz Marseja, ima ljudi iz Nice. Ja ih uputim da šalju mailove našoj ambasadi, jer ona se okupira oko tih lista putnika koji ima prioritet, ko nema. Ali, nažalost, mnogo ih je ljudi koji je došlo ovdje ili na privremeni rad ili turistički. Naravno, nije imalo za sve mjesta da se vrate. Baš 4 aviona nije to nešto mnogo. Mada, nažalost, ti ljudi su pokušali da se vrate. Znači, koji su kupili karte Air Srbiju 2-3 leta pre zatvaranja Nikole Tesle, ali, nažalost, Air Srbija je otkazivala letove. Čak imaju još pojedini ljudi koji imaju dalje karte, koji su uspjeli da kupe karte za 13. ili 15. april, sad trenutno. I mene kontaktiraju da ih vozim do aerodroma, ali ja ne mogu da im objasnim da aviona nema trenutno uopšte. Jedno od najmučnijih pitanja koje sebi postavljamo danas svakako glasi: kako ćemo sutra? Veliki broj Francuske tim pitanjima često pridodaju i ne manje laka pitanja status. Siniša Blagojević je magistar pravnih i ekonomskih nauka. Obrazovanje je sticao u Parizu i Kanadi, a dijaspori bio od velike koristi kao predsjednik srpske dijaspore. I dan danas se rado odaziva da savjetima pomogne velikom broju naših iseljenika. Siniša, zanima me tvoje profesionalno viđenje Francuske u vreme korone. Danas brinemo o zdravlju, sutra ćemo najverovatnije o egzistenciji. Pa, to je prvo poluvreme, ja volim tako da kažem. Drugo poluvreme nastupa posle pandemije. Znači, ovo su dva fenomena koje su neviđene u istoriji čovečanstva. Neviđeno je da će ekonomija pretrpiti tolike gubitke, da će morati da se normalno, već su kriterijumi Maastrichta prevaziđeni. Priča se o jednom ogromnom štampanju novca bez pokrića da bi se podržala ekonomija. Sve oči su uprte u taj novi fenomen, znači koji će biti incentive posle ovih događanja, koliko će moći da se pretrpi to štampanje novca, do koje mere, a da se sve ne uruši samo na sebe. Znači, to je neka tabu tema. Ali čim budemo izašli iz pandemije, dolazi do toga pitanja: ok, incentive u redu, štampat ćemo pare, do koliko, do kog nivoa? Znači, pričamo hiljada milijardi, znači već su bile hiljade milijardi, znači nemamo ime za tu sumu novca koja treba biti odštampana da bi se sve to podelilo, da bi incentive postojale, znači za preduzeća i za privatna lica da prebrode ovu krizu. Koliko primećujem, u francuskim medijima se već može naslutiti nekoliko različitih viđenja izlaska iz krize koja će neumitno uslediti. Pa, normalno, na političkom spektru vi imate leve i desne. Levica obično želi da štampa više i da se to deli normalno po nekom principu jednakosti svih, je tako, dok recimo desnica bi trebalo da se drže neke tvrđe monetarne politike da bi to štampanje bilo svedeno na najmanje moguć nivo. I kažem, ne vidim nešto mnogo ekonomskih teoretičara da pišu o tome, a to će biti po meni najbitnija tema posle ove krize. Kako se kriza nastala pandemijom može odraziti na naše građane u Francuskoj? Pa, ja mislim da naši ljudi su dosta pogođeni ovim merama. Ja čujem
dosta ljudi mi se obraćaju, znači čujem razne žalosne situacije. Imate takođe građane Srbije koji su ovde bez boravka, znači bez boravišnih dozvola, njih će to najteže pogoditi, ti koji nažalost nisu mogli ili nisu hteli da odu iz ove zemlje kad su mogli, i oni će biti najteže pogođeni, zato što ti ljudi, znači preduzeće ne rade, oni nemaju prihode, ne mogu da se upišu na biro rada, i njih će najteže pogoditi ova situacija, tako da oni će pretrpiti teške gubitke i to će biti jedno golo preživljavanje, mora da smo svesni toga. Da, sad, sa druge strane, kako se ova situacija može odraziti na Srbiju, obzirom da je dijaspora jedna od najjačih privrednih grana naše zemlje? Pa to je odlično pitanje. I ti penzioneri i te doznake o kojim svi pričamo, znači te silne milijarde o kojim pričamo, bit će ih sve manje i manje, nažalost. Vrlo ozbiljno je pitanje šta mogu da očekuju naši građani bez regulisanog statusa u Francuskoj? Pa u stvari radi se o nečem drugom, verovatno u toku da je Portugalija već regulisala sve te ljude koji su bili bez boravišne dozvole. Španija takođe priča o tome, Italija takođe, i sad u Francuskoj se priča takođe o tome. Tu bi bilo nešto pozitivno ako bi takođe i Francuska rešila da regularizuje boravišnu situaciju tih ljudi bez dozvole ovde u Francuskoj. To bi bilo nešto pozitivno, bar iz ove krize. Znači, u toku je razmišljanje stranke na vlasti, predsjednik Macrona, i vidjet ćemo, znači, uskoro da li će i oni biti toliko širokogrudni i da će regulisati sve te ljude, znači naše građane takođe. Vidjet ćemo u toku, znači, priča se ne da se ti ljudi, ne znam, hapse, čak ti ljudi koji su bili uhapšeni, koji su bili ovde bez boravišne dozvole, oni su pušteni na slobodu, pošto, kao što su i zatvori otvoreni, znači, bili, da ne bi pandemija odnela još više života u tim administrativnim centrima i u zatvorima, tako da niko nije bio hapšen, niko nije mogao da bude prognan iz Francuske za vreme pandemije, i priča se o tome da ljudi budu baš da dobiju boravišne dozvole zbog zdravstvene situacije, da ne bi možda ta kategorija širila bolest još više. Pričamo o Francuskoj, ali poziciju Francuske potpuno nemoguće sagledati van evropskog konteksta. Šta bi po tebi mogli da budu prvi koraci Evropske unije, te tako i Francuske, nakon pandemije? Pa izgleda da na nivou Evrope oni su shvatili da oni nemaju nikakve meri, nikakve instrumente da bi mogli da se staraju i da su mogli malo bolje da se staraju za vreme ove pandemije. Znači, očigledno je bilo da je Evropska unija, da je to samo jedna ekonomska zajednica, znači nije se nešto mnogo odmaklo od Evropske ekonomske zajednice, i da uopšte nemaju instrumenta da se bore sa ovakvim jednim problemom. Tako da to će biti, ja mislim, prioritet svih prioriteta po meni, ne da sam nešto vidovit, ali sigurno da će na idućem Evropskom samitu u Zagrebu o tome pričati. Kako izdržati pošast u kojoj živimo? Kako spremni ući u dan pošto pandemija prestane? Kako se pozicionirati prema svetu koga će vreme pandemije svakako promeniti? Mirjana Prljević je ekspert iz domena strateškog pozicioniranja. Uvaženi poznavalac francusko-srpskih odnosa i prva Evropljanka čije komentare traže vrhunski kineski ekonomski časopis. Mirjana, pre nego što sagledamo širi kontekst, pitaću te kako da u ovim trenucima sagledamo sami sebe. Živimo zatvoreni u četiri zida, izloženi smo nemilosrdno najrazličitim mogućim informacijama, među kojima i one najneverovatnije imaju neko zrno logike. Šta treba da se radi? Šta učiniti? Kome verovati? Verovati u krajnjoj liniji samome sebi. Vrlo je važno biti u tom duhovnom miru, kako mi kažemo, ili ti vertikali. Znači, na nivou percepcije kojom vladate,
ostati miran, da tako kažem, u slušanju bilo koje vesti i da razlučiti da li ste dobili informaciju kao podatak, što znači koliko obolelih, koliko izlečenih, koliko preminulih i tako dalje, do onih koji vas formatiraju. Ja sam upravo dobila evo vest iz Amerike da je uhapšen čovjek koji je prodao koronavirus Amerikanac Kinezima. Naprimjer, to je vrlo važna strateška informacija, oni su objavili njihovo ime, State Department je dao zvaničnu izjavu, ali u svakom slučaju i prema toj vrsti izjava veoma visoke administrativne formalne načine, da tako kažem, identifikovanja, evo dobili smo odgovor na jedno od pitanja, to je kako je uopšte sve počelo i to treba relativizovati, znači treba veoma pažljivo u današnjem trenutku primati svaku informaciju. E sad, sa druge strane, mi smo svakodnevno suočeni sa kategorijama koje mogu da na prvi pogled zvuče pomalo kontradiktorno. S jedne strane imamo strah, sa druge strane imamo oprez. Izuzetno lepa postavka. Moram da kažem zašto imamo staru dobru poslovicu, oprez je majka mudrosti. Nisam pristalica straha kao korišćenja određenih metodoloških tehnika kako se, da kažem, vlada ili drži neka situacija pod kontrolom. Možda kao teslijanac, da kažem, u duši, Nikola Tesla je bio jedan od pristalica koji je rekao da upravo ove napomene da je strah najveća kočnica čovečanstva. Vi ako razumete upravo da je strah nešto što vas koči, on vas u stvari, šta kažu, pa on vas blokira, on vas negde uhladi, što bi mi rekli. Vi gubite onu toplinu čoveka. Zato je strah opasan i niko ko, da kažem, ko ide na strahovladu ili na neku vrstu pretnji ili nekog drugog negativnog obrasca ponašanja, mislim da neće biti na dobitku. Ova pitanja koja postavljamo na ličnom se mogu reperkutovati i na državnom nivou. S jedne strane imamo neophodnost solidarnosti, a sa druge strane sve češće se priča o čuvanju nacije. Gde se Evropa tu danas nalazi? Mislim da je ovo pitanje koje zaista zaslužuje jednu ozbiljnu, duboku i opsežnu analizu. Zaista interesantno, juče gospodin Schäuble u Nemačkoj, jedan od prva tri čoveka, znači Nemačke, rekao da u stvari ne treba da se pomaže drugima jer bi time kriza u Nemačkoj nakon krize, odnosno vreme nakon krize, bilo veoma teško za izdržati za samu Nemačku. Mi vidimo da je predsjednik Macron na jedan način reagovao, gospođa Merkel na drugi način i tako dalje. Znači mi imamo jednu, da kažem, nekontinuirano usklađenu reakciju čak tih nacionalnih vlada, što znači da i dalje u stvari živimo nacionalnu priču kroz Evropsku uniju. Što u situaciji koja dolazi mogu očekivati naši građani? A svakako mogu očekivati otrežnjenje, ako mogu tako da kažem. Znači, morat će da sagledaju i same sebe gde se nalaze, da kažem, odnosu na države u kojima su, da li su njihovi građani postali u međuvremenu ili nisu, do toga kako se matica država odnosi prema njima. U odnosu, moram sad tako da kažem, i na određene ljude koji su me zvali i rekli su da li smo trebali da se vratimo, ali imamo kuće, imamo zemljište koje je obradivo u Srbiji, imamo određene porodice, mi smo to sad dali na obradu drugima u zakup, da li, šta misliš da se vratimo, da li je to možda rešenje? Znači, tim ljudima svakako savjetujem da dobro preispitaju svoju poziciju u dijaspori. I ako imaju ozbiljnu materijalnu, da tako kažem, imovinu u Srbiji koja im omogućava jedan zdraviji život, jedan porodično zdraviji i na samim tim i njihov lični, da svakako to bude jedna od ozbiljnih opcija koje će da sagledaju. Ima li pokazatelja koji već u ovom trenutku mogu da nas navedu na ideju kako će izgledati svet nakon pandemije i čemu nas ovo vreme zapravo može da nauči? Slažem se sa time da će promjena biti. Biće strateških, opet kao što rekao, biće tih upravljačkih, biće operativni i bit će onih vidljivih na nivou svakodnevnog života. Činjenica da već milioni ljudi ostaju bez posla može da predstavlja ozbiljnu domino efekat, da kažem, dimenziju na sve ostalo, to je znači pitanje kredita, njihovih solventnosti i kredibilnosti, isto to na nivou preduzeća, isto to na nivou država. Ta matrica potrošačkog društva nije dobra po nas, jer konstantno traži neko novo ubrzanje, upumpavanje i tako dalje. Ona je donekle kad je kontrolisana dobra, ali kada izbegne, da kažem, na višim nivoima kontroli, onda ona počinje da vodi sve to. I to je ovo što mi vidimo, i klimatske promjene, i pitanje migranata, i pitanje, znači, sveukupne problematike čovečanstva treba sagledavati kao celinu. Znači, ekonomija, bezbednost, tehnologija, u stvari znači da ekonomija će biti usmerena ka hrani, da će tehnologija biti usmerena ka radu, a da će bezbednost biti usmerena ka miru.
Ako mi tako sagledavamo matricu čovečanstva, mnogi dalji obrasci, znači iz matrice, koja je uvek jednostavna, ona je uvek jako jednostavna u svojoj definiciji, ali procesi koji se dešavaju unutar sistema, jer sistem je skup procesa, oni će biti izuzetno važni. Zato vreme korone treba iskoristiti, razumeti te procese, što pre definisati na nivou država i društva i tek onda ući u, da tako kažem, vreme posle korone. Ali činjenica da vreme korone jeste vreme preispitivanja, vreme postavljanja novih standarda, da kažem, u odnosu na nas same i u odnosu na naše društvo koje živimo. Jer ovo što se do sada videlo, znači tipovi poslovanja kao što je berzansko poslovanje, naduvani baloni virtualne ekonomije, naduvani baloni virtualnih rešenja koja ne vode nigde. Oni jednostavno su, mislim, svaki konzervativni nivo ekonomije znao da će to jednog dana morati da puca. To je bilo i 29. i tako ne. Znači, svugde da trošimo i na nivou čoveka više nego što proizvedemo, mi to negde moramo da opravdamo. Tako isto i na nivou čovečanstva. Mi smo mnogo više trošili nego što smo realno proizveli se ukupnog bogatstva na zemlji. Kad tad pitanje je samo bilo projekcije, to je moralo da tako kaže pukne. Šta je bio virus? Pa virus je bio ona iglica, znate, kao u balonu koji se odjedan put počeo da raspršava. Istina je zavladala, realnost je tu, imamo je takvu kakvu imamo i mi sada treba jako budemo smireni, svesni datog trenutka i svih izazova koje dati trenutak nosi sa sobom.